Deda Tripko, ha? Jel ti znaš zašto si pozvan u sud? Znam. Dobro. I da Bog da mu se ruke osušile i usta iskrivila. Kome? Ha? Koga to kuneš? Kunem onega koji uapsi mojega poštenoga i čestitoga unuka Tikomira. A unuk ti je znači pošten? Garantujem lično. A meni usta da se iskrivi? Tebe sudio svaka čas. Ja sudio kunemo nije policajci koji puštiše krivoga, a uapsiše mojega nevinoga unuka Tikomira i sina Žitomira. Čekaj, Dene, jesi li ti tom svom unuku Tihomiru dao neki zlata novac? Jesam. Kada? Pa kad se Tikomir rodio, ja sam na njegovu kolebku spuštio jedan zlatan dukat. Jedan? Ma jedan, ali golemo voliki. Pusti kolevku, jesi njemu kasnije dao neki zlatan novac, kada je porastao? Pa ne, ja sam lud sudija. Pa dobro, deda, jesi ti uopšte imao neki zlatan novac, zlatan sat, devize, nakit? To je što sam ja i malo sudio. Mene ne je palo s neba. U svoju radnu karijeru ja sam iskopao preko 1000 rupe. Od selo Šiševo do bugarsku granicu sve bandere postavio sam ja, Tripko zvani Krtica. Dobro. Bez mene sjalicu jednu ne bi imali. U redu. Još bi se gledali preko sveću. Elektrifikaciju Dobro. Sam sproveo ja. Dobro, deda, ovo ispade najgori. Pa jel red stolke rupe u karijeru da uštedim nešto za starost? E, to, deda. To što sam sad rekao, da čujemo šta si uradio sa ušteđevinom. Pa, otišao sam na vašu rukonopnicu, beše gospodin Dan. Kupio sam ću potpečenu glinu, stavio sve u njeg, umotao ga u oštano platno i zakopao ga u zemlju. Na određeno mesto, 7 metara od tužnu vrbu na sever. A znači ti mu to nisi poklonio? Kom da poklonim? Potomcima, unuku Tihomiru ili sinu Žitomiru. Kogod je to uradeo, sudio, teško se pokajao. Zašto? Zato je što onda više nemaš svoj dinar. I sve što ti duša ište, ne više za tebe. Cigare će te ubiju, dedo. Rakija do kosuri. Od prase će se šlogiraš. Pitije će te zakreću. Od tortu neće više znaješ kako se zoveš. Zato je moju muku ušteđenu nema da vide. Znači, tvoja muka ušteđena je sad tamo 7 metara od tužne vrbe. A, ne više. Jer tu, de ga ja zakopa, sudio, napravi se golemo klizište. Poče zemlja da se smica od ozgopa dole prema reku. I ćupa, znači, više nema? Nema. Da. Da se mi vratimo Tihomiru i Žitomiru. E, Žitomir i sad. Kad mu izmrznu vočke ili utepa gradovati pijuk iz juri da kopa, al džaba, čak iz mršta ne dolazili da kopaju. Deda, sedi. Pročulo se po ceo Jablanički okrug, čak od Pečenjevca dolazili da kopaju. Radojevi bager s ovoliku kašiku. Deda, sedi, nemo da mi mlatiš rukom. Izobaše se kirče, ovo iz rimsko doba od rimskoga cara Julijana slikaše za novine. Jer čuješ ti šta ja govorim, sedi. I jednu čuskiju od pre Hrista turiše u muzej, al čup ga nema. Neka uđe Tihomir Stojković zvani Špic.